I pa svima ljudi, sam vas opet sam Srbije, danas što ćemo raditi. Da li je Zeno najteži? Znači, dobio sam ovu temu od jednog lika, pozdrav za njega, to je DB Kralj, valjda on s njim isto Dragon Ball, nemam pojma, valjda se nema, ali svi su na njenom kanalu, ko nije. Ono da vam kaže, ja mislim da jeste najteži. Ako je prate lik neki mali najjači, onda će biti, onda će i biti najteži. Mislim, ne znam, to je moje mišljenje o tome, vidimo smo da Jaše Birus, to jest, ne znam ko je to Zeno, ali ja kažem Zeno, da li je Future Zeno ili obično Zeno, to je sadašnji Zeno, Jahao Birusa, ili je Future Zeno ili obično Zeno, Jahao Supreme Kaja. To je skoro što trkali, kasnije valjda ni pobit, pa valjda skakao je na Birusova leđa, a Birus vazno, brate, ono, boli ga to, znači, ono, koliko je težak mali, to je Zeno, ali, brate, i nemoguće da njih dvoje budu, ono, znate, najteži. Može mi naći tehniku i to sve, ali brate, likovi nisu jaki. Može mi, mislim, da kad se bira neko ko će biti Omni King, ja mislim da se gleda ko ima najjaču tehniku. Mislim, ne znam, to po meni neka logika, ali brate, nemoguće je da, ono, da su njih dva najteži. Ali ja kažem kao su najteži, sve je moguće u Dragon Ball, tako da, ajde kažem da je najteži. Tako ljudi, da, Zeno je možda najteži u... kako se zove Dragon Ball, ali ja mislim da nije, ima neko možda teži univerzumu, možda su oni čuvari najteži, možda su neki anđeo najteži, možda, nemam pojma, možda oni bogušteni, oni robot najteži, nemam pojma. Ljudi, pišite u komentarima neke teme, snimit ću ih sve, tako da ono, zapratite moj Instagram fanpage i do sada će vidjeti ljudi, veliki pozdrav.